Danas smo svi ovde u Domu Svetoga Kralja, ne gosti, već domaći. Svi smo na izvestan način vezani za ovu svetu obitelj, a najviše vi, vaše svetosti koji ste ovde u ovom predivnom hramu pored moštiju Svetoga Kralja primili monaški postrig. Naša radost je danas da smo svi zajedno ovde u ove svetle vaskršnje dane, a za sve nas na Kosovu i Metohiji, na sveštenstvo, monaštvo, verni narod, vaša poseta je veliko ohrabrenje i obaveza da istrajemo na putu Hristovom, putu krsta, ali i vaskrsenja, kako bi svedočili ime Božije i kako bi hodili stopama naših slavnih predaka, svetitelja koji su živeli na ovim prostorima. Dobro nam došli, vaša svetosti.